Iza nas je jedan sportskim zbivanjima dosta siromašan vikend u kome su rukometaši Spartaka izvojevali zlata vrednu pobedu protiv Feneraša na tabeli ekipe Crvenke. U derbiju 16. kola Superlige Srbije fudbaleri TSC-a ubedljivo su poraženi u Senti od raspoloženog Beogradskog Partizana sa 0:4. Gimnastičarke Sokolskog društva Spartak ostvarile su zapažen nastup na tradicionalnom memorialnom turniru Marica Dželatović i Laza Krstić, a iako su zbog epidemije koronavirusa u Subotici zatvoreni bazeni, takmičari plivačkog kluba Spartak učestvovali su u radu reprezentativnog kampa Plivačkog saveza Vojvodine koji je održan u Beogradu. Po običaju neće izostati ni aktuelne vesti sa takozvanih nižerazrednih fudbalskih terena, a ugostili smo i predstavnike fudbalskog kluba Udarnik iz Višnjevca, koji su osvojili titulu jesenjeg prvaka u gradskoj fudbalskoj ligi. Rukometaši Spartaka izvojevali su jako važnu pobedu u borbi za opstanak u domaćem elitnom šampionatu. U derbiju začelja 9. kola A grupe Superlige Srbije Subotičani su u subotu na domaćem parketu savladali ekipu Crvenke sa tesnih 21:20. Iako je prvo poluvreme ovog izuzetno borbenog duela pripalo gostima sa 9:10, izabranici trenera Slaviše Laković u pravo vreme uspeli su da preokrenu rezultat i da sačuvaju svoje vodstvo za drugi zlata vredan ovosezonski trijumf. Bez obzira što su došli dosta oslabljeni, pružili su jednu dobru partiju i nažalost su izgubili, ali eto. Čestitao bih mojoj ekipi na pobedi posle većeg perioda. Izvukli smo se nekako na kraju, na jedvite jade, ali eto, dva boda su dva boda i spremamo se dalje za Kikindu. Slede nam te dve utakmice sa Kikindom i Proleterom. To je ta neka naša grupa ekipa i sa kojima mi treba da se takmičimo. Tako da mislim da sa ovom pobedom treba da idemo samo gore i da pokušamo da uzmemo 4 boda i sledeće dve utakmice. Najefikasniji igrač u redovima rukometaša Spartaka u duelu protiv Crvenke bio je Miroslav Grozdić, koji se 6 puta upisao u listu strelaca, a postigao je gol i u poslednjem minutu za 21:19, pa je time praktično rešio pitanje pobednika. Zahvaljujući ovom trijumfu, mladi subotički rukometaši sigurno će sa mnogo više samopouzdanja ući u preostala dva susreta jesenjeg dela šampionata, u okviru kojih ih očekuje još meč u Kikindi protiv istoimenog domaćina, koji susret u hali sportova protiv zrenjaninskog Proletera. Jedna prava muška utakmica, odlučivale su neke sitnice. Mogu da budem izuzetno ponosan na svoju ekipu posle, eto da kažemo, 9 kola, konačno neki pravi odnos. Kao što sam njima rekao, prvenstveno sami prema sebi, znači poštovali su svoj rad i svoju igru, maksimalno su se podržavali tokom čitavog meča, dali su maksimum, mogu slobodno tako da kažem, iz razloga što eto, imali smo da kažem samo jednog ili dva igrača na klupi koji su mogli da nam pomognu, međutim to nam nije bilo dovoljno. Šta je pozitivno i dalje je da smo konačno dobili neki šut sa bekovske pozicije. Odigrali smo dobro za krila, međutim, eto, realizacija je bila slabija danas. Potrefilo se da je baš danas taj dan, iako do sad nismo imali neki veliki problema sa krilnih pozicija. Crvenka je pokazala da mnogo bolje igra na strani nego li kod kuće. Malo je hvalilo do bodova kako večeras, hvalilo im i u Leskovcu ili Pančevu i ne znam već, pratimo ih i tako dalje, ali zaista igraju izvanredno na strani. Valjda je taj pritisak manji i onda oni pokažu mnogo više. Borbenost i agresivnost na njihovoj strani je večeras bila na mnogo višem nivou nego li kod nas. Nisam siguran da je važnost utakmice koja je bila okovala ruke i noge naših igrača, već jedna nedisciplina koju mi ispoljavamo iz utakmice u utakmicu. Na kraju kraja sve ove prethodne utakmice mi smo se fokusirali na večerašnju utakmicu sa Crvenkom i naredne dve.
to su ekipe sa kojima mi prelazimo, znači, u taj play-out i gde su bodovi važni i jednostavno odlučujući bodovi za opstanak u ligi. I ja sam znao da će ovako teška utakmica da bude večeras. Nažalost, mi i kada smo uspeli odvojiti se na dva razlike, ja mislim 3 ili 4 puta smo imali šansu da prelomimo tu utakmicu i onda tako lako smo mi prodali te lopte. Verovatno su igrači kada su vidjeli da par igrača hvali, to mogu da kažem slobodno tih glavnih igrača, znači organizatora igre, da su oni pomislili da je to sve već gotovo. Ja sam Miljan Knežević, potpredsednik fudbalskog kluba Udarnik iz Višnjevca. Gledate emisiju Sportak. Derbi 16. kola Superlige Srbije pripao je fudbalerima Partizana koji su u nedelju ubedljivo slavili u Senti protiv DSC-a sa 0:4. Rezultat na poluvremenu bio je 0:1, a 2 gola za parni valjak postigao je mađarski reprezentativac Filip Holender, dok su se u listu strelaca upisali još i Suma i Asano. Favorizovani beogradski crno-beli prikazali su najbolju igru ove jeseni i iznenadili su Bačko-Topolčane koji su se borili koliko su mogli, ali su ovaj put ipak ostali praznih ruku. Izuzetno smo zadovoljni, krenuli smo odlično, imali 2-3 situacije. Posle toga je utakmica bila izuzetno izjednačena, lomila se, postigli smo gol. Mislim da je drugi gol prelomio utakmicu, do tada je bilo izuzetno neizvesno. Iako smo kontrolisali igru, bio je jak intenzitet. Mogu da čestim igračima, mislim da smo bili izuzetno skoncentrisani, da smo brzo igrali i posljedica, eto, postigli smo dosta golova posle dužeg vremena, a istvarili smo dosta šansi, tako da sam zadovoljan. U narednom kolu 10-plasirani fudbaleri TSC-a bit će gosti 13-plasiranog Javora iz Ivanjice, a u tom duelu Bačko-Topolčani daće sve od sebe da što pre zaborave ovaj neugodan poraz od Partizana. Danas je Partizan apsolutno zasluženo pobedio i stvarno posle drugog gola moja ekipa se raspala i to ne smemo sebi da dozvolimo i to mi je najveći problem što smo posle 2-0
potpuno se predali i uopšte nismo više ličili na ekipu i Partizan je mogao pored 4 gola još da da koji. Jedna naša jako loša utakmica, Partizan je pokazao svu moć, sav kvalitet. Gimnastičarke Sokolskog društva Spartak u sastavu kadetkinja Milka Gračan, juniorka Nina Šabić i seniorka Noemi Vakula ekipno su osvojile drugo mesto na memorijalnom turniru Marica Dželatović i Laza Krstić koji je organizovan u Novom Sadu. Takmičenje je održano u višeboju i finalu po spravama na kojem su već pomenute Subotičanke koji njihove klupske koleginice Nađa Ristić, Staša Rakić i Leila Erceg osvojile 27 medalja. Četvoro takmičara plivačkog kluba Spartak, Jelena Kosović, Nikola Koltin, Matija Rađenović i Luka Knežević, pod vodstvom trenera Bojana Racea, učestvovalo je na mini pripremama koje Plivački savez Vojvodine organizovao u Beogradu za najtalentovanije kadete i juniore. Pozivu selektora plivačke reprezentacije Srbije Ivanu Beretiću iz opravdanih razloga nisu se odazvali Marko Barši i Danilo Dulić, a četvorodnevni rad na kampu organizovan je u sklopu priprema za predstojeće zimsko prvenstvo Srbije na kojem bi ekipu Spartaka trebali da pojačaju i Andrej Barna i Jovana Đurić koji se školuju u Sjedinjenim Američkim Državama. U današnjem izdanju Sportaka i Eko televizije predstavit ćemo vam fudbalski klub Udarnik iz Višnjevca koji je osvojio titulu jesenjeg šampiona u gradskoj fudbalskoj ligi. Tim povodom naši i vaši gosti su Miljan Knežević, potpredsednik i Milan Torbica, direktor ovog subotičkog fudbalskog kluba koji je osnovan daleke 1948. godine. Pre svega ja bih želeo da se zahvalim vašoj redakciji što ste nas pozvali. Da promovišemo malo i znači ovaj seoski ovaj sport i male klubove iz da kažem najnižeg ranga takmičenja. Ovo je veliki uspeh. Ovo smo odavno želeli i nadamo se da ćemo do kraja sezone da nastavimo ovako i da uzmemo titulu. Želeo bih da čestitam svim našim igračima koji su stvarno momci dali sve o sebe da zabeležimo ovaj uspeh. Takođe treneru Zoranu Milidragu. Momci su se borili, odigrali smo jako dobro, znači 9 pobjeda, samo jedna izgubljena utakmica. Igrali smo finale kupa, nažalost nismo ga osvojili. Tu je malo došlo možda do nekog razočarenja, pa sljedeća utakmica sa Čantavirom je prošla tako kako je prošla, izgubili smo, ali bez obzira. Znači, prvi smo, 2 boda bežimo Vinogradaru, i nadam se da ćemo prvenstvo privesti kraju, da neće biti problema, da ćemo biti prvi. Znači, planovi kluba su da se pojačamo sad u ovom zimskom periodu i da na proleće budemo bolji, organizovaniji i da, što kažu, da osvojimo titulu. Želja je kod nas bila, ja mislim da niko nije želao taj trofej toliko i mi smo ga želeli i osvojili smo ga. Uspeli smo da se dobro organizujemo, doveli smo prave igrače. Znači, naš klub u suštini ima sada izuzetno kvalitetne igrače, momke koji su igrali u velikim ligama, u prvim ligama, i malo smo momke iz Topolskog kraja sada počeli da dovodimo. Znači, što kažu, sveža krv, novi momci, željni, što kažu, titula i pobeda. Eto, to je, ja mislim, prevagnulo da i jako dobra organizacija ljudi, želja, i mislim da je to bilo presudno. Kada si već spomenuo igrače, da li bi možda ukratko mogao da predstaviš fudbalere koji su doneli titulu jesenjeg prvaka u Višnjevac, pošto vašeg trenera Zorana Milidraga svi jako dobro poznaju?
pored Zorana Miledraga, eto ja ću, što kažu, ajde da kažem neki sastav, ja ću izditi, znači reću ko je sve igrao i ko je zaslužan. Pa ove godine su momci koji su igrali i koji su doprinali ovom uspehu bili su Nikola Bursać, Stefan Paunović, Vladimir Pešut, Marko Tokodi, Boško Stanić, kapitan i predsednik kluba, Marko Klačar, Mitar Petričević, Dušan Stanišić, Nikola Sovilj, Čedomir Žarković, Gojko Ćuk, Stipan Lulić, Miljan Knežević, Milan Torbica, Igor Tot, Milutin Milojević, Igor Golubović, Igor Kozoš. Trener je bio naš poznati trener Miledrag Zoran. Pomoćni trener je bio Futo Kristijan. Doktori su bili Stojan Kljakić i Vladimir Ćalić. Da li među tim igračima ima i vaših meštana iz Višnjevca? Nema puno, ali ima. Znači, to je Torbica Milan, Boško Stanić je kapiten, Futo Kristijan, bivši igrač, sada pomoćni trener. Imamo Mladena Gavrilova i, ajde da kažem, on je tamo u komšiluku, Luli Stipan. On je dugogodišnji golman Udarnika i pozdravljam ga ovom prilikom. I Zorana Prijića, koji trenutno ne igra zbog povrede, ali uvek tu sa nama da pomogne na svaki način, dugogodišnji kapiten i mnogo godina sa nama, pomogao nam je puno i u svakom smislu. Kakva je uopšte konkurencija u sadašnjem sastavu Gradske fudbalske lige i kakav fudbal se igra na tim takozvanim nižerazrednim terenima? Čini mi se da je situacija mnogo u kvalitetu, da je mnogo bolja nego ranijih godina. Dosta igrača koji su igrali u velikim ligama su došli sada u ovu našu gradsku ligu, završili su karijere, zbog posla više ne mogu da treniraju to i došli su sada kod nas, znači u ovu ligu i dobilo se samim tim, se dobio na kvalitetu fudbala. Mi ćemo svim silama se boriti da budemo prvi i da odemo u višu ligu. To nam je cilj. 2005. smo bili zadnji put u područnoj ligi i sada želimo to, jer mislimo da sa ovim igračima koje mi imamo kvalitete, to da smo možda i prevazišli sada ovu ligu. Svaka čast, mi smo tu dugo godina, ali želeli bi, kad je već čovjek prvi, ako je sportista, to on želi da napreduje i da, što kažu, da ipak igra tu veću ligu. Takmičenje u većem rangu zahteva i podmladak. Kakva je situacija kod vas u Udarniku? Da li vi imate i mlađe kategorije ili za sad imate samo seniorsku ekipu? Nažalost, imamo samo seniorsku ekipu, ali sa našim prijateljima iz Novog Žednika, sa preporodom, smo već razgovarali. Oni imaju podmladak i obećali su da, ako bude bilo potrebno, da će nam dati oni svoj podmladak, da možemo da igramo, što kažu, da igramo područnu ligu. Eto, imamo jako lepu saradnju sa njima, sa Dragoljubom Terzijom i sa ostalima i oni su nam obećali da će nam ustupiti svoj podmladak. Da li ste vi zadovoljni uopšte sa organizacijom sistema takmičenja u Gradskoj fudbalskoj ligi? Čini mi se da jako lepo sarađujete sa sekretarom Tadijom Stantićem i sa predsednikom Goranom Dračom. Jeste, Dračan nam je pomagao koliko je mogao, znači u vidu sportske opreme, a sa Tadijom gajimo dobre odnose oko, što kaže, administracije, registracije igrača i sve što je potrebno. U suštini zadovoljni smo sa ligom, jedino je problem nedostatak sudija i mi smo ispoštovani ove godine, nama su dolaze sudije, znači redovno troje sudija i delegat, ali u suštini to je malo problematika. Kad dođe jedan sudija na utakmicu, to je dosta spornih situacija i onda su tu ekipe nezadovoljne. Kako se sada odsustvo publike odražava na vaše igrače? Pa nama je u suštini žao uvek. Fudbal je sport koji se igra za publiku, za navijače i to. Žao nam je što je situacija takva, mada kod nas i ovim teškim nekim vremenima ljudi dođu pa stanu iza ograde ili ipak na neki način isprate taj svoj voljeni, što kažu, fudbalski klub, ali nam je u suštini žao što nisu mogli da nas prate recimo na finalu kupa i jako puno ljudi je bio zainteresovan, zvali su nas, ali jednostavno pravila su takva, nismo mogli ništa tu da uradimo,
ali vraćaju se ljudi na tribine, vraćaju se kvalitet fudbala, pune tribine, to je to. Dobri rezultati, lepa igra, golovi, to je nešto što vraća publiku na stadion. Inače, koliko puta vi možete nedeljno da priuštite treninge i šta sada trenutno rade fudbaleri Udarnika? Pretpostavljam da su na zasluženom odmoru. Pa ništa, odmaraju, malo je ova, što kažu, ove bolesti korone su nas sprečile, možda bi mi već počeli sa, da kažemo, sa nekim pripremama u sali, međutim, sprečeni smo sada, čekamo eto malo da se situacija stabilizuje, pa ćemo početi sa treninzima i počet ćemo sa, što kažu, skautiranjem, dovođenjem pojačanjima, sešćemo svi da razgovaramo kakve su, što kažu, ambicije igrača, šta misle, da li neko želi da ode, da li će svi ostati, znači mi ćemo spremno dočekati proleće i novu sezonu. Nećemo dozvoliti da se ekipa raspe. Za zapažene sportske rezultate neophodno je obezbediti kompletnu sportsku infrastrukturu kao i adekvatnu opremu. U kakvim uslovima funkcioniše fudbalski klub Udarnik iz Višnjevca kao ovogodišnji jesenji šampion Gradske fudbalske lige i finalista Subotičkog fudbalskog kupa, otkrio nam je direktor kluba Milan Torbica. Nama ova titula puno znači, jer je puno truda, zalaganja i svega uloženo u to. I iako mnogi misle da je u gradskoj ligi lako doći do uspeha i do jesenje titule ili do nekog rezultata, mnogi se varaju jer ne znaju koliko tu treba truda, odricanja i svega toga. Što se tiče infrastrukture, to nam je na, kako da kažem, imamo teren, slačionice, imamo neka ulaganja, teren nam je dobar, imamo zalivni sistem i to mnogo znači, pogotovo u letnjim uslovima, jer bez zalivnog sistema, bez navodnjavanja, teren bi bio, kako kažem, jako loš. Ovako, tako da u letnjem periodu uspemo da održimo teren na normalnom nivou, da bi se mogli odraditi treninzi i pripreme. Jer mnogo znači igračima i svima kad dođu na trening ili na utakmicu i kad je teren na zadovoljavajućem nivou. Razumete? Imaju ljudi volju da dođu, da igraju. A što se tiče slačionica, tu imamo neka ulaganja i to planiramo sledeće godine da rešimo. Vidjet ćemo u skladu s mogućnostima, kako budemo mogli. Što se tiče dresova i opreme, to imamo kako kažem, više opcija. Gradski savez kad treba, uskoči u pomoć i da nam dresove, štucne i to. Nađe se ponekad i neko ko nam, kako kažem, pokloni opremu. Što se tiče lopti, isto tu svako malo Gradski savez nam obezbedi lopte i isto tako neki pojedinci koji mogu nam isto na taj način pomognu. Pošto je vaš rang takmičenja amatersko nadmetanje, na koji način stimulišete igrače da tako dobro igraju i da se svojski bore za grb svog kluba? Pa prevashodno to je, kako kažem, naše drugarstvo. Nas iz Višnjevca nema toliko puno, kao što je moj kolega Miljan rekao, ima nas nekoliko igrača, ali svako od nas zna nekoga i onda zovemo. Uvek, kako da kažem, širok krug ljudi poznajemo i preko poznanstva i prijateljstva mi dolazimo do igrača. I oni, pošto u našoj ekipi dobro je drugarstvo i sve, kad dođu igrači jednom, posle teško odlaze od nas. Za ovu titulu jesenjeg prvaka svakako su najzaslužniji igrači, članovi stručnog štaba, ali možemo reći da je to celokupan uspeh celog vašeg sela i mesne zajednice. Da, da, mesna zajednica nam je puno pomogla na čelu sa Slobodanom Žužićem. Uvijek je tu uz nas, kad god treba, i dolazi, gleda utakmice i kad god nešto imamo, ako ima neki problem ili nešto nam treba pomoć, mi se njemu možemo obratiti. On je tu za nas. Na čelu kao mesne zajednice. Kada su veterani Zvezde prvi put dolazili, mislim 2015. ili 16. nisam siguran, tad je na tribinama bilo sigurno jedno 2-3 hiljade ljudi. I to ne samo iz Višnjevca. Došli su ljudi iz Subotice i bukvalno su bili, iz svih sela i Subotičke opštine su bili gledalci da gledaju to. I posle toga je još jednom su veterani Crvene zvezde došli, znači to možemo da kažemo u zadnjih 5 godina da su dva puta bili veterani Crvene zvezde. I to je sve organizovao i zaslužen za to pokojni Đorđe Nikolić, zvani Đoka.
njemu dugujemo zahvalnost za to što je Crvena zvezda, što su veterani Crvene zvezde dva puta došli. Inače, fudbalski klub Budenik iz Višnjevca je, možemo reći, jedini sportski kolektiv u vašem selu za čije uspešno funkcionisanje praktično živi svaki meštanin i meštanka. Da, jeste. Jedini sportski kolektiv u selu, kao što kažete, je fudbalski klub. Nemamo druge sportske selekcije, nažalost nemamo ni mlađe kategorije. Neka deca nisu zainteresovana za fudbal, drugih koji jesu nema ih puno i tako da sad par momaka iz Višnjevca, mlađih, koji igraju fudbal i koji vole fudbal, igraju trenutno u Čantaviru, zašto tamo imaju mlađe selekcije. Kod nas i da hoće ne bi trenutno mogli jer ih nema dovoljno. Ali pošto u selu, u Višnjevcu, ima jako puno trenutno male dece, mi se nadamo da za koju godinu možemo imati selekciju pionira i petlića. Kako stvari stoje, trebalo bi da bude dovoljno za jednu selekciju. Tako da bi popunili neki razmak, koji je godinama bio, da nije bilo mlađih kategorija. Nadamo se da će uskoro moći i to da se izvede. I kako vi uopšte uspevate da preživite u ovako teškim i kriznim vremenima? Najveća tajna našeg uspeha, mene i ljudi koji vode klub, je ljubav prema fudbalu. Jer da nema te ljubavi prema fudbalu, to ne bi moglo da opstane. Mi ulažemo sebe, trudimo se, volimo klub, tu smo ceo život u klubu i to nas vuče da i dalje održavamo klub. Iako nas iz Višnjevca nema puno, kao kažem, mnogo u sastavu više igrača je sa strane, ali opet mi gledamo da to izduramo i da guramo koliko god možemo. Da li dobijate adekvatnu pomoć od Gradskog fudbalskog saveza? Gradski fudbalski savez kad god može pomogne i nama i drugim klubovima. I ja se nadam da će tako biti u budućnosti, da će nam moći više pomoći. Jer iako je ovo gradska liga, što bi rekli poslednja liga u Srbiji fudbala, ispod nema, opet ova liga iziskuje dosta troškova, dosta odricanja, dosta svega. Tako da Gradski fudbalski savez nam pomogne i nadamo se u budućnosti da će nam još više moći pomoći. I da ne zaboravim grad Suboticu, koji nam je isto u više navrata pomogao i mi smo im zahvalni na tome i nadamo se u budućnosti da će nam moći da nam pomognu. Ja sam Nađa Ristić, gimnastičarka Sokolskog društva Spartak Subotica i vi gledate Spartak. U 21. kolu Lige Srbije kadeti i omladinci fudbalskog kluba Spartak izgubili su u Beogradu od Čukaričkog sa 2:0. U poslednjem kolu jesenjeg dela šampionata Srpske lige Grupa Vojvodina, fudbaleri Bačke 1901 poraženi su u Bačkoj Palanci od ekipe Starog Grada sa 3:0. Prvi deo šampionata Subotički crveno-beli u konkurenciji 20 ekipa završili su na 16. mestu sa 22 osvojena boda, pa ih na proleće očekuje žestoka borba za opstanak u Republičkoj ligi. Proteklog vikenda odigrane su utakmice iz završnog 17. po redu kola jesenjeg dela prvenstva u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Sever, u kojima su postignuti sledeći rezultati. Krila Krajine iz Bačke Palanke, Obilić iz Novog Kneževca 2:1. Njeguš iz Lovćenca, Tekstilac iz Odžaka 1:0. Bački iz Pačira, Mladost iz Apatina 2:2. Bajša, ČSK Pivara iz Čelareva 4:1 i Hercegovac iz Gajdobre Tavankut 2:0. U ovom rangu takmičenja titula jesenjeg prvaka pripala je fudbalerima Vojvodine iz Bačkog Gradišta, koji su na 17 utakmica osvojili 38 bodova, isto koliko i drugoplasirana ekipa Bajše, koja ima nešto slabiju gol razliku.